Mogu da kažem, gospođe Kosti-Đorđević je rekla da je to jedan projekat od izuzetne važnosti, od stvarno zdravlje ljudi je ugroženo. Mi smo svi svedoci incidencija raznoraznih bolesti i smatram da mi smo se prvo obratili lokalnoj samoupravi jer smo mislili da je to institucija koja je zainteresovana da se pobrine za zdravlje svojih građana, međutim, nismo naišli na odobravanje, ja se nadam da i mi ćemo pokušavati i narednih godina takođe kod iste institucije ili kod nekih drugih institucija koje budu htele da se uključe u projekat i da ga u jednom delu finansiraju. Naravno da je moj deo da nađem znači finansijska sredstva i da iznađem put, a stručnjaci će već odraditi svoje na terenu.